Pozdrav dragi prijatelji, evo jedan dobar video, prilika je da snimim ovako nešto. Dakle, danas ću da vam demonstriram kako dižemo crep, i ne samo crep, ali u ovom videu samo crep, na krov. Ali ovo je specifična situacija gde imamo kuću koja je spratna, visoko, nepristupačno, i onda koristimo ovu našu dizalicu. U pitanju je dizalica marke Geda, nemačka, lift, dakle prosta stvar, jako praktična, jako dobra, jako se lako sa njom operiše, jako se lako postavlja i diže nam gore materijal vrhunski, savršeno, znači dobro. Nalazimo se u jednoj maloj ulici, nalazimo se u gradu Boru. Ono je kuća koju sređujemo. Površina ovog krova koji smo popravljali je blizu 300 kvadrata. Dakle, nije u pitanju samo krov na kući, već imamo iza i ove pomoćne objekte, dakle neka garaža, kancelarija i tako dalje. Sad ću to da vam pokažem. Crep sa kojim se pokriva jeste Mladost Leskovac Continent Pro Natura boja, dakle nije farbani crep, običan crveni. Dižemo gore na dizalicu po 6 paketa, to znači 30 crepova ide gore. Crep smo stavili ovde odmah pored dizalice i to izgleda evo ovako. Jedan čovek obslužuje dizalicu, kasnije ću u nastavku videa malo više o tome da pričam. Ovo je krov, dakle, koji smo popravili, on je rađen u nekom siromašnijem paketu. Pa šta to znači? Nije podaščavan. Eno, oni moji hodaju po krovu kao da je ništa. Krov nije podaščavan, stavljena je folija, peglano je, rogovi koji su bili truli i krivi su zamenjeni, neki su ostali peglani, popravljano, dakle skromni paket. Isto tako smo zidali i dva dimnjaka koji su bili truli, propali. To smo sredili, izgleda ovako. Popravili smo dakle i ovaj krov ovde na nus prostorijama. Dakle, to je neka kancelarija i garaže. I to evo izgleda ovako. Ovo je taj drugi dimnjak koji smo sredili. Jedno investitor je angažovao i molere da malo srede fasadu. Dakle, radi se dosta onako, ne loša verzija, nego jedna skromnija verzija. Dakle, ne puca se neki ludački crep, pa neka ludačka limarija. Limar će čak doći kasnije. Pazite, i ovde smo ovo sve popravljali. Malo mi je nezgodno i da snimim sa ove pozicije. U svakom slučaju, ovo neće biti video kako radimo ovaj krov, već će biti video kako dižemo crep sa onom dizalicom, i sada ćemo preći na suštinu ovog videa. Nemačka dizalica Geda. Lift radi jako lepo. Imate čak i na YouTube-u kako se sklapa, kako se postavlja, vrlo jednostavno. U pitanju jedna korpa koja ide gore, korpe ove mogu i da se menjaju, može da diže i neke veće elemente tipa prozore, OSB table i još mnogo toga. E sada, ovde smo koristili ovu platformu, sam ja lično pravio. Zašto? Zato što dole mora da se ankeriše. Da je u pitanju neki beton, mi bismo ankerisali nju direkt u beton, ali ovde, pošto nije, onda sam ja napravio ovu klupicu od drveta, fiksirali smo je za ovo da ne može da mrdne, i ona sada stoji super. Može da nosi teret, evo vidite kako to ide. Jedan čovek operiše, ovde ima džojstik, ide dole, ide gore, ima ono crveno dugme pečurku da se stisne, da se zaustavi u slučaju ne znam nija čega, neke havarije, i evo vidite kako to sada silazi. Ovo je dimnjak koji smo ponovo ozidali, betonska kapa,
bio je onaj prethodni skroz istrunuo. Crep, Mladost Leskovac, Continent Pro, Natura, crvena boja. Ovo je skromnija varijanta, ne mislim da je crep loš, nego jeftinije nego onaj farban. I kao što ljudi vidite, ceo krov radimo u dosta skromnijoj varijanti. Znači nema podešćavanja, ispeglano je, opšiv se nije uradio, još se nisu oluci stavili limarija, to će se raditi naknadno. Dakle, ovo je jedna onako malo jeftinija varijanta. Investitor ne želi da ulaže previše novca u ovu kuću. Što ne mislim da je ovo loše, ovo je veoma dobro. Vidite kako lepo crep čuči, baš je dobro. Ono što je dobro kod ove dizalice, kao što vidite, namestili smo je praktično da dođe gore do slemena i postoje još nastavci, mogla bi još da ide gore, ne znam, do 17 metara je ovaj model. E sad, ono što je ovde dobro, jeste što postoji ovaj senzor ovde koji smo namontirali. Dakle, to je u pitanju, evo ovaj točkić. I mi sada, znači kada dižemo crep, praktično dizalica dođe do ovog točkića i tu se sama zaustavi. Dakle, ne morate da vodite računa o tome da se ona, da onaj dole koji to kontroliše decentralno, nego jednostavno unose penje, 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 penje i onda sama se ovde zaustavi. Fantazije. Sada kada je crep gore u paketima, momci ga uzimaju i raznose ga tamo po krovu gde nam je potrebno. Dizalicu smo postavili u onom delu krova. E sad, evo i zašto. Ovu stranu, dakle, crep se diže gore, uzimamo crep, stavljamo dole, odande slažemo komplet stranu do ovde i onda obrnuto slažemo crep odavde na tamo do dizalice i na kraju, kada se nadižu paketi, skine se dizalica i krov završe. Uvek se crep slaže sa leve na desnu stranu na krovu, takav mu je falc i onda praktično i ovo postavljanje dizalice mora da se prilagodi tom poslu. Odavde sa ovog vrha krova, rekao sam da se nalazimo u boru, da li neko prepoznaje koja je ono planina? U pitanju je planina Rtanj i jako se lepo vidi odavde. Pa, pošto se nalazimo u boru, sa druge strane ovog krova, ovo je rudarski kop, bor, dakle tu se kopa bakar, zlato, srebro, jel? Uglavnom bakar. I ovako to izgleda. Jel, rudarski grad, ovako je zadnjih 123 godina, ja mislim. Nije ti tako neki nikoli naglas. Odi bre. Ovo je vodeno smo, da im kaže Momci imaju vremena i malo da posede dok se digne. Evi, tamo mi je pukla jedna letva. Dakle, dok dizalica diže, oni imaju vremena malo i da sednu, raznesu pakete i posao ide ljudi. Za 2,5 sata će biti složena ona jedna strana i 2,5 sata druga. Dakle, dosta prost posao, dosta jednostavno, dosta brzo. Dizalica nam zaista ovaj posao mnogo, mnogo, mnogo olakšava. Na visini zadatka, a? Ljudi, znači,
bez alata nema zanata, mora da se ulaže, da se olakšava. Nekada, u nekim situacijama, ova dizalica nema smisla, objasnit ću vam to i zašto i kada. Za 45 minuta smo digli paletu i jedan red, znači ide to dosta brzo. Zaista ovo je jedan jako dobar i zgodan alat za ovakve visoke kuće, ovo je neprikosnoveno. Iza mene se nalazi krov koji je prizeman i postavljati ovakvu dizalicu čisto gubljenje vremena i bespotrebno, i na prizemne kuće ostavljati ovakvu dizalicu nema smisla. Svaka kuća koja je prizemna se radi bez dizalice. Dakle, male merdevine neke, stave se, trep iz ruke u ruku se baci, mnogo brže ide, mnogo zgodnije prići kolicima, staviš par paketa, priđeš okolo, digneš. Stavljati dizalicu na male krovove ne, ali ove kuće koje su spratne, koje su velike, ova dizalica čak ide na 3 sprata gore bez problema, nemoguće je raditi ovakav posao bez nje. Moguće je, ali to je patnja, to je kidanje ljudi i to je to. Nas je ovde na ovom krovu sada petoro, mi ćemo danas bukvalno za nekih 5 ili 6 radnih sati složiti ceo krov. To je jako dobar posao, mnogo se ubrzava, mnogo manje radnih sati. U prvi mah ulaganje u ovaj alat, ali u drugi mah mnogo vraća novac, dakle štednja, užasno, mnogo se brže radi. Bez alata nema zanata. Konačno pitanje, koliko košta ova dizalica? Koliko košta? Cena nove dizalice Geda Lift na 17 metara, ja mislim da je 17 metara, sa svim elementima, 3 korpe ove koje se menjaju, 800.000 dinara. Dakle, dobro ste čuli ljudi, 800.000 dinara. Ali radi posao. Kako vam se sviđa dizalica? Kako vam se sviđa ovaj naš sistem? Obavezno ostavite komentar. Vidimo se u narednom videu i hvala na gledanju. Puno pozdrava, ćao!